Zdravo i dobrodošli u fantastični podcast, nedeljnu emisiju stranice Pottermore Srbija, posvećenu predstojećoj premijeri drugog filma iz franšize Fantastične zveri, to jest Grindelwaldove zločine. Ja sam Bojana, jedna od urednica stranice, a društvo na ovom fantastičnom putovanju pravi mi osnivač, jedan od urednika Nemanja. Hvala Bojana i dobrodošlica svim slušalcima sa moje strane. Nadamo se da ste uživali u našoj premijernoj emisiji gde smo počeli našu priču o filmu Grindelwaldovi zločini. Who represents the greatest threat to our cause? Albus Dumbledore. No matter the cost. I want the defeat of Grindelwald. But I can't move against it. It has to be you. The time's coming, Newt, when everyone is going to have to pick a side. Even you. U toku prethodne nedelje objavljeno je da nam fantastične zveri stižu još ranije nego što se mislilo. Naime, predpremijera filma biće 13. novembra, a karte su već u prodaji. Tako je. Pozivamo sve fanove da posete blagajnu najbližeg bioskopa kako bi kupili kartu, a ekipa stranice Pottermore Srbija će vam pratiti društvo na jednoj od lokacija gde se održava predpremijera. Više detalja ćemo svakako objaviti na stranici, pa predlažem da nas redovno pratite. Mi se unapred radujemo druženju i naravno filmu, a na početku emisije poslušajmo posljednje novosti iz svijeta Harry Pottera i fantastičnih zveri. Predpremijera filma Fantastične zveri i Grindelwaldovi zločini u Srbiji zakazana je za 13. novembar. Karte su dostupne za kupovinu na blagajni bioskopa Cineplex u Ušću kao i u Kombak dvorani. Film je u svim bioskopima od četvrtka 16. novembra. Eurobook je objavio knjigu Putovanje kroz istoriju magije sa skicama i stranicama originalnog rukopisa J.K. Rowling. Knjiga je trenutno dostupna na sajmu knjiga koji se održava u Beogradu od 21. do 28. oktobra po ceni od 1200 dinara. I take it you've heard the rumors. Grindelwald had a vision that he would rise to dominance over the wizarding world. You want me to hunt him down? To kill him? Dumbledore, why can't you go? I cannot move against Grindelwald. It has to be you. Oh, come on. Magic blooms only in rare souls. The old ways serve us no longer. Mr. Scamander! Do you think Dumbledore will mourn for you? Posljednje novosti, a ovo nedeljni podcast posvećujemo likovima iz filma Fantastične zveri i sveta Harry Pottera. Da, u prethodnoj, odnosno premijernoj emisiji dotakli smo se generalno nekih opštih tema, sada ćemo malo popričati o likovima i ja bih za početak voleo da se pozabavimo našim glavnim protagonistom ovih filmova, to je Newt, odnosno koliko sam ja pronašao u nekim starijim izdanjima Harry Pottera, njegovo ime je prevedeno kao Salamander Scamander. Tačno, da. Tako da sad ne mogu da se tačno setim kad je bila premijera Fantastičnih zveri kako su preveri, ali mislim da su ostavili da je to Salamander. Tako da samo što ga sad svi zovemo naš voljeni Newt, tako da ostaće Newt. Da, za nas ostaje Newt. Naravno, u prvom filmu smo ga upoznali prvi put i videli kakav je to u stvari lik. Meni se on kao glavni protagonist izuzetno dopada i prosto mislim da smo na pravi način ljubav prema zverima na kraju krajeva, ali mislim da se to može dosta preneti i na ljude, jer znate ono kao ko ne voli životinje, ne voli ni ljude, tako da je on jedan od likova iz generalno Harry Potter univerzuma koji je jasno dobar od samog početka i koji nije imao nikakve onako da kažemo ispade
Da, pa on u jednom trenutku u traileru kaže da u jednoj sceni ja ne biram strane. Tako da on u suštini ne bira uz koga staje konkretno, kao kada Harry kaže ja sam Dumbledorov čovjek, a nego bira u suštini dobro. On ne gleda ko je na toj strani, nego samo gleda da to ispadne dobro, tako da on to podržava tvoju, ono što si rekao upravo. Da je ultimativno dobar lik. Ultimativno dobar lik, realno. I s jedne strane, konačno kuća Hufflepuff dolazi do izražaja posle 7 delova, to jest 8 delova zapravo. Konačno Hufflepuff stupa na scenu, dugo zaboravljen. I stavljam sa strane, realno složit ćemo se da je tako. Da. Poredit ćemo malo, pošto znamo kolika je Newtova ljubav prema zverima i životinjama, i postoji u Harry Potter svetu jedan lik koji isto tako voli zveri, to je naravno Hagrid. Ja bih se čisto dotakao neke paralele između njih dvoje i da li bi jedno drugo voleli. Postoji jedna fan teorija, a mislim da si ti čula za tu, ne znam da li si mi je možda ti čak ispomenula, da je Newt taj koji je Hagridu poklonio, da kažem, da, tako je. Da. Kada kaže I came in a pocket of a traveler u filmu, odnosno u knjizi kaže na drugačiji način, ali to je to, pretpostavlja se. A mislim da je ta teorija J.K. Rowling, mislim da je rekla da nije tačna. A jedan od razloga zašto nije tačno je prosto, mnogi fanovi su to povezali te kasnije kada je izašla knjiga Fantastične zveri gde ih naći, mislim kao posebna knjiga, da je Newt označio odnosno kao zver akromantula, nešto što ne može nikako da se da kažem ukroti, da ne može da se kontroliše, tako da poznajući Newta i njegovu ljubav prema zverima i životinjama, mislim da on to nikada ne bi uradio u smislu da bi prosto poklonio tako nešto Hagridu. I kasnije je i potvrđeno da je Newt jedan od onih koji je radio na tome da se zabrani ukrštanje vrsta u magičnom svetu, tako da jednostavno prosto mi se nekako nameće misao da bi Newt bio ljut na Hagrida i njegovo držanje, ajde pod znacima navoda, Aragoga, jer mislim da se tu dosta razlikuju Newt i Hagrid, s obzirom da Hagrid nekako na sve zveri gleda kao na ljubimca. Sad, možda to nije tačno ili pogrešno, ali ono što smo do sada videli je u knjigama Harry Pottera da je prosto tako da... Da, pa to je ona čuvena, njegov pas se zove Fang, a zato troglavi pas se zove Fluffy, jel tako? Da. Tako da, ako se dobro sećam, tako da eto i u tome se vidi, on jednostavno ima takvo čudovište, onda takođe uzme za ljubimca zmaja i gomilu generalno jako opasnih stvorenja, čak dok je predavao brigu o magijskim stvorenjima, stalno je donosio nove. Jednostavno, to ranije nije bila praksa, očigledno u Hogwartsu, pošto su i profesori reagovali na to, tako piše u knjizi, tako da je on u suštini pokušavao, ja mislim, pošto poto sve da ih gleda kao ljubimce, što ti kažeš, a Newt je s druge strane, ja mislim, mnogo naučnije posmatrao. Tako je, da, mislim, u samom prvom filmu su vidjeli da Newt spašava vrste od izumiranja i ostalo, tako da mislim da on uopšte ne bi bio oduševljen Hagridovim načinom ophođenja, iako je Hagrid meni jedan stvarno od omiljenih likova. Sada bih voleo da se malo i dotaknemo odnosa između Newta i Dumbledora i između Harrya i Dumbledora, odnosno da poredimo malo taj njihov odnos. Prvenstveno se odnosi na činjenicu da Dumbledore jako dugo vremena nije hteo da se suprotstavi sa Grindelwaldom, da je to uradio tek kasnije i pitanje je zašto on, da kažem, na neki način gura Newta da se bori sa Grindelwaldom kao što je na neki način gurao i Harrya. Doduše, malo se to razlikuje zato što sa Harryjem Harry je direktno umešan u priču sa Voldemortom, a Newt nije uopšte direktno umešan, nema nikakve veze generalno sa Grindelwaldom i
na način na koji Harry ima sa Voldemortom. Da. Tako da to je malo to se razlikuje generalno. Čak se vidi njihov odnos na početku trailera kada mu kaže ja ne mogu to da uradim, moraš ti. Da, pitanje je zašto. Nadam se da ćemo u filmu dobiti odgovor zašto mora da bude Newt. Sa neke strane za Harrya znamo, prosto tako je bilo proročanstvo, tako je bilo označeno i Dumbledore je sam znao da jedan neće moći da preživi dok drugi ne umre, tako da na neki način je jasno zašto je konstantno gurao Harry u te neke borbe, ali ostaje pitanje zašto u ovom slučaju gura Newta. Baš Newt, da, baš od svih ljudi baš Newt. Da. Pitanje je koliko vremena će proći i šta je to što je konačno nagnalo Dumbledora da se suprotstavi. Mislim, svi znamo da je Dumbledoreu trebalo neko vreme da, kažemo, sazri kao osoba, to smo čuli naravno. U njegovom obraćanju Harryu na King's Crossu, u onom, da kažem, pri samom kraju 7. dela, ali sudeći po trailerima i činjenici da nas čeka čak 5 filmova, mislim da će mu trebati dugo vremena da se... da otkrijemo sve. Prvo u delu kada Harry i Dumbledore pričaju o takozvanom limbu, nisam sigurna kako se to zaista zove, nakon što je Voldemort bacio Avada Kedavru. Ne znam koliko se sjećate, ali da je Dumbledore rekao da je njegova najslabija tačka zapravo moć i da je on shvatio u jednom trenutku, kad je počeo da se druži sa Grindelwaldom, koliko moć njega zapravo opija i koliko ne može da se kontroliše tada. Tako da možda je to razlog zašto je on tako, pošto je proglašen za najtalentovanijeg učenika kojeg je Hogwarts ikada imao u svojoj istoriji, zašto je takav učenik nije, na primjer, ministar magije, nego je ostao da predaje u školi, što je jako čudno. Tako da može da bude jedan od razloga sigurno to da se plaši šta bi uradio ako bi ponovo došao u situaciju da može da prigrabi toliku moć odjednom, pošto je Grindelwald značajnije moćniji tada nego kad su bili deca. Slažem se. Mislim da će nekako na neki način ovi filmovi pokazati dosta kako Dumbledore sazreo kao čovek, kao osoba i kako ga vidimo na kraju krajeva u Harry Potter filmovima, tako je. Mislim da će on naučiti dosta toga o tome koliko je čarobnjački svet patio za vreme Grindelwalda, da kada dođe vreme Harry Pottera jednostavno neće moći da ignoriše proročanstvo, ignoriše šta se dešava. Za sam kraj ove emisije volila bih da se malo samo dotaknemo i Newtovog brata, koga upoznamo u ovom drugom delu. Samo na sekund ga vidim, jako kratko, ali eto, možeš da mi kažeš eto neko tvoje opšte mišljenje, šta možemo da očekujemo od njega? Ja samo mislim da, pošto već smo u prošloj emisiji pričali o tome da oni imaju jako komplikovan odnos, očigledno ako se Newt raduje što je on zavezan za stolicu, to je znači jako komplikovan odnos, ali mislim da se taj odnos razvija zato što u jednom trenutku samo vidimo kratku scenu gdje njih dvojica zajedno bore protiv nečega na istoj strani. Tako da ja mislim da se njihov odnos razvija, a poprilično, to je ono čemu smo pričali ranije, sećaš se sigurno, poprilično podsjeća na Persija, što se tiče paralele, zato što i Percy je otišao u ministarstvo da radi, odvojio se od porodice, da bi tek na kraju shvatio da je porodica zapravo bitnija nego to njegovo zvanje i to što je na bitnom mestu, a moguće je da je Newtov brat zapravo jako sličan Percy, to ćemo tek da vidimo zato što se ne pominje mnogo. Malo se plašim nastavaka, pošto su već rekli da drugi deo će biti mračniji od prvog. Malo se plašim nastavaka i saznanje da li ćemo s nekim morati da se oprostimo. Tako da... Ne znam da li si ih ispratio i na YouTube-u i na ostalim mrežama oko toga ko će umreti, ali svi se definitivno slažu da će neko sigurno umreti jer nemoguće je da, sudeći po ranijim njenim delima, da neko neće nastradati jednostavno. Da, tako da, eto, stoji taj strah, stoji radost zbog novih avantura kojima ćemo svi uživati, ali naravno sve to nešto što ćemo naravnih još 4 filma uživati. Svakako što se tiče tih svih teorija fanova, naših, svi imamo određene teorije, jel te? Vidjet ćemo koje će se od njih ostvariti 13. novembra. Tako je.
Za taj datum je zakazana predpremijera filma u bioskopima. Naša ekipa, kao što smo spomenuli, će vas dočekati na jednu od lokacija. Čim budemo naravno imali više informacije, objavit ćemo, zato pratite redovno našu stranicu. I hvala vam što ste bili uz naš podcast i ove nedelje. Čujemo se za 7 dana. Hvala i sa moje strane, lep pozdrav.